mnogo, moram i te, dobroveći tebi da postavim to pitanje, postavio sam ljudima, pa, a ne, danas mi je zaprepastilo nešto. Čekaj da seđem. Ajde, mnogo si visok, mnogo si visok. Naime, Zorana Mihajlović, koji ne znam šta je više, da li je ministar, odlazeći ministar ili polerant, ili nema pojma više šta je, ona je danas obavestila javnost da je kreću radovi za metro, da će stranom investitoru iz Francuske zato dati da se da milijardu evra, a imamo i Goran Vesić je pre neki dan govorio o otvaranju fabrike za vodu, opet strani investitor, pominjeni su isto nekih milijardu evra naših para isto. Sad, tvoj komentar, prvo, kao pravnika pitan, da li mi možemo da tužimo jednog dana ne samo tu Zoranu, nego i tog francuskog ambasadora koji je bio prisutan na tom događaju, tog francuskog stranog investitora, jer očito da se rade u polo ilegalnoj aktivnosti, žena nije, ne znam da li je u Francuskoj normalno da neko koji je u ostavci, vlade u ostavci, da takve ugovore sklapa i da ih objavljuje. Znači, jasno je da je ovo kraj vladavine, jer ova vlada crpi više od punog mandata. I svi gledaju što više kriminalnih poslova da zaključe, naročito sa strancima, na kraju svog mandata, jer je uslov do sada, zadnjih 20 godina, kada dolaze novi, moraju da prihvate sve obaveze prethodnika. I što su moćniji ti koji stoji iza tih obaveza, to je njihova sigurnost veća. I zato ja kažem moratorijum na sva plaćanja u tehničkoj vladi godinu dana, da se proveri svi ugovori, šta smo dužni, kome smo dužni, po kom osnovu smo dužni, šta imamo od imovine, šta smo imali, kad smo prodali, kome smo prodali, pod kojim uslovima. To je neophodno. Zašto? Upravo zato da to ne treba da plaćamo, jer ne moramo plaćati. Ako je neko uzeo milijardu evra kredita, recimo u ime Srbije, Aleksandar Vučić, zadužio Srbiju za milijardu evra, i taj ko mu je dao kredit, njemu da 20 miliona u kešu, da uzme kredit baš od njega po tim uslovima. To je nastalo iz krivičnog dela. I kao takav, ugovor je ništa. I nismo dužni da vraćamo nikakvu kamatu, samo glavnicu. Tako i sa svakim poslom. Da li je metro, da li je gradnja autoputa, recimo Moravski koridor, što je jasno da je kriminal. 400 miliona realna vrednost, Kinezi na tenderu nude 500, povara se tender i direktnom pogodbom zaključuju ugovor na 800 miliona i aneksima trebaju da ga napumpaju na 900 miliona. To je sve kriminal. Mi to ne možemo da plaćamo i ne smemo da plaćamo. I sve se to obara i pada. Bez obzira, čak i ono ranije što je radila Alpina Por u vreme žutih, pa su preradovane cene. Sve to možemo da rušimo. Tako da ne da Srbija nije dužna, koliko se kaže, nego nije ni približna. Sve što je nastalo iz krivičnog dela je ništa. Sve što je stečeno na osnovu krivičnog dela se oduzima. Znači, ja se čudom čudim kad slušam jao, ekonomija, znate gde da se zadužimo, šta ćemo i kako ćemo. Oni gledaju da mi bankrotiramo za 2-3 meseca i onda znate šta će nam kažu. Joj, hitno dajte ekspertsku neku vladu, neke stručnjake da nas izvlače iz kanala. Samo da se zabašuri priča o kriminalu. Da se mi ne brojimo kriminalom, jer ovde ljudi sve i jedan posao, sve i jedna transakcija su iz kriminala. 0,1% je bilo čistih stvari. Sve iz kriminala. Kakva zaduživanja, kakvi dugovi, nama opljačkano 150-200 milijardi. Mi treba da krivično procesuiramo svakoga i da oduzmemo sav taj novac. I zato ja kažem, nećete nigde pobeći. Država ima mehanizme. Ta Zorana koju ti pominješ, džabe kupila stan u Londonu. Ne može je sačuvati ni Mi-6. Sve da je čuva šef Mi-6, da je čuva engleska krajica, ne mogu je sačuvati. Država ima mehanizme. Ako ne možemo da je dobijemo na jedan način, pustit ćemo Kalinića, pustit ćemo Legiju, reći ćemo dovedite je ovdje. Znači, jer ako je čuva i taj Mi-6, ako toliko stao iza nje, šta to znači da nas engleska država pljačka, pa onda drugačije, šta treba mi da otimamo engleskog ambasadora? Mislim, država ima mehanizme, mi ćemo naš novac da naplatimo i svakoga ćemo da obezbedimo. Sad, ako ode Kalinić pa ne može da je dovede u Gepeku živo, ona se oglušila ili ubijena, znate kako to ide? Kad se hapsi. Ali će svakome da bude sprovedena pravda. Znači, ne možemo da dozvolimo 150-200 milijardi ukradeno. Kakvi dugovi, kakva zaduženja. Nismo, znači, dužni. To što si ti uzeo milijardu kredita, pa si odmah dao 100-200 miliona, 300 tom ko ti daje kredit, za sebe uzeo 20, odmah dao njemu. To je sve krivično delo, zato ne da nismo dužni ništa da vratimo, nego što svi da odgovaramo. Znači, sve krivično delo je ništa, to vi razumete. Zato je krivica najjača stvar. Najozbiljnija stvar vam je krivica. Uzmete celu privatizaciju.
Zašto je uveden stečaj? Stečaj je lex specialis. I kad se uvede stečaj, sve drugi zakoni prestaju da važe. Šta je jedino jače od stečaja? Stečaj je jedino jača krivica. I vi možete da preispitate sve jedan stečajni postupak, sve jedan postupak privatizacije. Uzmite samo Beobank. 20 godina koliko je u stečaju, još uvek nije likvidirano. Ne mogu da je likvidiraju. Svake godine izvuku iz nje gomilu novca, milione. I ona i dalje, znači, vratila sve dugove i ima preko 200 miliona evra imovine. Svake godine ozbiljno čerupana i sad ima toliko imovinu. Sad se postavlja pitanje kako je uveden stečaj u Beobanku kad je imovina tolika iznad bilo kojih dugova. Pa naravno da su morali Beobanku u stečaj da bi mogli da sprovedu privatizaciju. Znate, samo na Beobanci koliko imena pada za ovih 20 godina? Ogroman broj imena. Znači, zato oni imaju životni interes da spreče. Zato ona pričaju budalaštine lustracije. Pa vi da ste, recimo, bilo koji sad ministar, evo ta Zorana Mihajlović, vi bi najviše volili da vas neko lustrira. Znači, da vas skloni iz javnog života, da vas svi zaborave, a vi da uživate u opljačkanom novcu. Ne, krivična odgovornost. Krivična odgovornost, ljudi. Znači, zato se oni toga plaše, zato se oni toga boje. Zato pričaju nacionalizacije. Imate, recimo, Đilas je to rekao, nacionalizacije. Znate, država će da nacionalizuje mini hidroelektrane, da nacionalizuje PKB. Čoveč, o čemu pričaš? Kakva nacionalizacija? Da ih nekome nešto platimo? Ne, sve iz krivičnog dela. Sve jedna odluka za mini hidroelektrane je krivično delo i protivzakonito. Vi ne možete reku na legalan način da stavite u cevi. Nema šta ko da se obeštećuje, nego vadiš cevi, naplaćuješ od investitora sve troškove. Isto i za PKB. Onoliki PKB, koliko desetina milijardi vredi. Za 100 miliona i još nekoga da obeštetite. Ne bre, nego ćemo da oduzmemo PKB i još će ostane bez tih 100 miliona. Znači, zato što je to kriminal, to morate da shvatite. Znači, zato ovde mora krivična odgovornost. Hteo bih da se osvrnem na jednu zanimljivu stvar. Znači, toliki napadi na mene i napadi su na izjavu. I primetio sam identične komentare i na Srbininfu i negde na društvenim mrežama i danas u tekstu Milojka Pantića. Znači, da je očigledno i sinhronizovano se pušta, znači danas je imao kolumnu gde je napada Milojko Pantić. Milojko Pantić treba da se drži sporta, on je sportski novinar, ovo se očito ne razume. Gde on kaže, izjava je glupost zato što vi imamo u ovoj državi zaklet. A iste komentare sam primetio na društvenim mrežama. Znači, to sve dolazi iz jednog centra. Odlično. Kako se odgovara za zakletu, gospodine? Postoji odgovornost za zakletu, osim stida. E sad zamislite, Zorana Mihajlović ukrala 300 miliona evra i mi kažemo, stidi se Zorana, ti si se zaklela kao ministar. Baš je onako, potresla se od tog stida, jel tako? Uživa u 300 miliona i sad nas, milioni naroda, njoj kažu, bubre, Zorana, koje si ti? Đubre, koje si ti, Zorana Lopuža? Mislite da se Vučić stidi što bi ga obesilo 5 miliona Srba? Baš ga briga. Znači, krivična odgovornost ljudi. Zato mora izjava, jer izjava se potpiše. I gledam političare koji napadaju izjavu i sad kaže, pa to je glupo, a svi oni su imali već izjave unutar svojih stranaka i kao to su svi izneverili. Pa su radikali potpisivali izjave i imenice, pa Zdradulović dao svojim poslanicima neke izjave. Svi su, znači, nešto unutar stranaka potpisivali, ali neće da potpišu narodu i neće zakonski to da urade da bude obavezno. A nemojte, ljudi. Znači, papir može kod vas, ali papir za narod vam to ne odgovara. Zašto nećete da zakonski uredite, da onda se zaštitite od svega toga? Zato što nećete da garantujete narodu, jer lopov voli da radi u mraku. Onog trenutka kad osvetlite, lopov ne može više na svetlo da radi ako nema mraka. E zato smeta Srđanoj. Ako je već izjava toliko glupa, kao što kažem, i beznačajna, šta je onda problem da je potpiše? Što je onda ne potpiše? Po punom, moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću. Uradit ćete to u tom roku, ako ne uradite i ne podnesete ostavku ili promijenite politiku, svestite da činite krivično delo prevare. Samo to da potpišete, evo, kad je glupo potpišete, šta vas košta, gospodo političari, potpišete. Šta je nova zvezda inače u medijima, ovaj sukob Đilas-Radulović? Ja sam principijalan čovjek, znači, krivo sedi, pravo besedi. Video sam da je Radulović rekao, znači, da ja nemam ništa protiv, neka je izašao na izbore. Ja nisam izašao na izbore, smatram pogrešnim. Neka se on bori na svoj način, ali ja ne mogu da lažem građane. Znači, on je rekao da je Đilasom pričao da ja zajedno uvate Vučića u krađu. Čekajte, ljudi, ja sad moram na te stvari da reagujem. Godinu dana javno Srđan Nogo poziva sve opozicione političare da uhvatimo Vučića u krađu. Lista Bojkot sistema, nosilac Miško Ljubičić. Pozivamo narod da ne glasa,
a mi radimo kontrolu izbora i hatamo ga u kraj. Svi su čutali. Niko mi nije odgovorio na poziv. Sa Radulovićem sam lično pričao. Evo je tu i poslanik Aleksandar Čabraje. Znači, sa Radulovićem sam pričao još od prošle godine. Mesecima smo razgovarali. Više puta. I sa drugim nezavisnim poslanicima, i sa Čabrajem, i sa Ševarlićem, i sa Lapčevićem, da se napravi grupa bojkot sistemu, da se za 26. april stavi lista bojkot sistema, da pozivamo građane da ne glasaju, vodimo aktivnu kampanju bojkota, a hvatamo Vučića u krađi. Radulović me odbio. Govorili smo pred izbore u junu, odnosno u junski izbore, u maju smo pričali. On je rekao idem na izbore, ja sam rekao ne želim da učestvujem u tome. I on je rekao ne da idemo da vatamo krađu, to je odbio. Nego idemo da prođemo cenzus, jer mora da bude u parlamentu, što je njegovo legitimno pravo. Jer ja pozivam sada ovdje i ko je bio na izborima i ko nije bio. Ljudi, nemojte da dozvolite da se lažna vlast formira. Ali ne mogu da ćutim kada se kaže da je on teo da uhvati krađu. Jer je to moja ideja. Što nije rekao, to je novo nudio, pa sam ja pitao Đilasa. Možda su njih dvojica pričali, ulazim u to. Tajno, da do sad nikad nisu rekli to. Mada mi je on rekao da oni nisu zainteresovani uopšte da vataju bilo koga i da izlaze nešto u razgovoru. Ali ne može sada da se kaže, ljudi, to je ideja Srđana Noga. Pa da, kažem, čovječe, pogrešio se. Evo, bilo ko od političara, nije samo Vučić izgleda bezgrešan, svi bre oni bezgrešni. Neće nijedan da izađe da kaže pogrešio se. Neće nijedan da izađe da kaže, evo, pogrešio sam što sam izašao na izbor. Evo, Jeremić izađe da kaže, pogrešio sam što sam premestio pregovore o Kosovu iz Jedinih nacija u Brisel. Đilas da kaže, pogrešio sam što sam podržavao dve godine Vučića, glasao za izveštaj vlade o Briselskom sporazumu ili ne znam, podržao Beograd na vodi ili bilo šta. A i ne mora da prizna da je pljačko i da sam sebe. To će utvrditi sud u sudskom postupku. Ali ljudi, da li je moguće? Zato morate da shvatite. Bez garancija jasnih naroda. Narod vas neće. Zapitajte se zašto je narod otero političara iz protesta. Znači, tu je raznih bilo priča, mnogo vas tero, nije vas mnogo tero. Mnogo nije ni bio blizu kad ste vi terani bili sa protesta. Ne može da dođe ovdje jedan koji narod ovdje peva za Kosovo i Metohiju, dođe čovjek koji se slika sa Vokerom i želi da uđe u NATO. Sa sve barijakom i kamionom svojim. Naravno će ga oterati ljudi. Zamislite ovdje dođe sad Clinton i Voker i pita nas sve koji smo protestovali 7. Šta vi hoćete sada? Rastrgnuti. Ne znam, dolaze Jeremić, Đilas i su oterani sa protesta. Zašto vam ljudi ne veruju? Pa naravno vam ne veruju, ljudi bili ste na vlasti, znamo šta ste radili, niko vam normalan neće da veruje. Jedini način jeste da kažete šta je bilo, bilo je, utvrdit će sud. Ali evo mi sad pisano garantujemo šta će biti. I da se skupimo oko toga, ostavimo politiku na strani, zaista me ne interesuje da li su za NATO, za izdaju Kosova, da se svi prime vakcine, šta me boli uvijek. Znači, to će narod na izborima da reši, ali kad oni se obavežu da sve to mora da se stavi pod obaveznom izjavom, da se izmene ustav i zakon, jer se uvede novo krivično delo, i da tako sredimo državu godinu dana tehnička vlada, onda znamo šta je posle Vučića. E onda možemo da svi zajedno rušimo Vučića. Ovako, šta? Pa ljudi, vi radite svi za Vučića. Što je nijedan dolazi na proteste, Zukanović? Da usmerava proteste u određenom pravcu. Utišaju zvuk. Znači sad pogledajte snimak sa protesta u live-u N1 i Zlatanovića. Kod Zlatanovića na Srbiji nipo možete da čujete zvuk. Oni kad se skandira Kosovu, kad se skandira protiv izdaje Vučića, kad se skandira protiv migranata, utišaju to, ne čujete voditelje. A jasno je da žele da uspere protest u određenom smeru, jer te je isto radi. I nameštene scene dolaze, namešteni ljudi, ovdje bre Suzavac koji je davo izjavu za Srbiju, nipo smo Suzavacom, vidi se bre da je uplakan, izubijan, raščupan, pogužvan. A oni pred N1 stanu, ni zadihani, ni tišta, i deklamuju, i na RTS-u, ne, ja, naučene pesme. Tačno se znači kanališe šta su simboli protesta trebali da budu i sve, ali nije uspjela diverzija, nisu uspjeli da otmu proteste. Kaže Suša, ne, N1 i Teodorović kaže, desničari oteli proteste, ne gospodine, nego su to narodni proteste, narod je patriotski nastrojen. Vi niste uspjeli da otmete proteste. I to je ono što vas žulja. N1 je morao da utiša, da ne vide bre Vučićevi birači, jer oni kažu, Vučića ruše, stani plaćenici, Soroš i izdajnici. A ovdje narod peva Kosovu protiv migranata, nema Đilasa nigde na snimku. Šta će oni da pitaju, kažu, čekaj bre, ovo ruše Vučića, ovo naši ruše Vučića. Ovo bre, naši ljudi, ajmo i mi tamo. Jer je to taj zbun, na taj način se ruši Vučićeva kula laži. Oni moraju njemu da pomognu kako će svoje birače da održi u laži. Znači, nisu uspjeli da otpu proteste. Imamo sad, najavili su. Ponedeljak ili utorak. Hoće da konstituišu skupštinu. Znači, zna se. Znači, tako su najavili, nije zvanično potvrđeno. Ljudi, znači, ponedeljak ili utorak. Ovdje smo i ne mogu da konstituišu skupštinu. Da se svi mi skupimo. Pa ne dođu da je konstituišu ispred naroda.
Ja mislim da tad ne treba sud, znači, nego će svima narod odmah da presudi, pa onda odemo da završimo i s ovim. Jajima da ih gađa. Znači, na šta to liči, ljudi? Znači, to mora tako, evo, ovaj... Dužni smo bili, mislim, svim tim napadima. Kad su krenuli napadi na Srđana Noga? Znači, mene napadaju svi ljudi koji su me pre toga zvali da sarađujem sa njima. I kad sam ih sve odbio, ali sam ih principijalno odbio, ne zato što mi se neko ne sviđa, nego sam rekao, ljudi, kad se izjasnite, ne o programu vašem, nego da li ste za ovaj koncept da mora da se uvede obavezna izjava da garantuje svaki političar, javni funkcioner državne službe. Posle toga, znači, bio sam dobar par nedelja, posle toga kreću napadi na Srđana Noga. I sve se izmišlja, čovječe, kad sam ja bio toliko popularan i poznat, a ono trenutka kad sam sve odbio, kad sam odbio sve Vučićeve zamke da idem na lažni izbor, kad zvao me od Stamatovića, Jovane Stojković, Radulovića, ne znam nija ko sve nije, kad nisam hteo. Kad nisam hteo da mi se upakujem ni jednu kombinaciju, neprincipijalno. Odbio od mainstream opozicije i saveza do, ne znam, alternativnih ovih. I jednom ti napad, jednom se bave, zbog izjave. E, to je vama smeta izjava, da izmetite fokus ovoga šta radi, šta priča na izmišljene vaše priče, dobacujete crna sumnja. 8000 botova imenom i prezimenom Srpske napredne stranke. Znam, imam spisak koji su zaduženi da se isključivo bave sami. Puta najmanje 5 lažnih naloga, pa te vidi koliko je to na društvenim mrežama. Identično radi Savez za Srbiju, naravno sa manjim količinama. Ljudi, znači... A šta vi radite pritom, gospodo političari? Kad sam ja konkretno pominjao imena sudija, kad sam ih nosio ovde na tabli kad su bili protesti 1 od 5 miliona, kad sam rekao da idemo na kuću, da svaki problem ima ime i prezime, tad je novo napadan od vlasti od opozicije, vidi ga ekstremista i luda. Imaju novinski tekstovi. Sad kad Marinika Tepić kaže ajmo da pominjamo imena sudija, niko ne napada. Čekajte malo, kako su gornje šine. Ja napravim skupštinu sa 10.000 ljudi, 250 poslanika, Teodorović napravi sa 5 poslanika i 20 ljudi. Opet ukrade ideje. Znači, mene treba izbaciti, klevetati, a moja ideja je da se kradu. Pa već kad kradete, ja nemam problem. Ali ukradite onda sve, ukradite i to izjavu. Pa je vi gurajte kao svoju, ja nemam problem, ali izgurajte. Nemojte da besmišljavate, ja znam da tražite kombinaciju kako ćete da to izmuljate i prevarite. Onda i to uzmite. I nemam nikakve probleme. Samo da zaživi ta izjava. I ono će da zaživi, budite sigurni. A ne ovako što radite. Ali polako, to svi koji mene napadaju projektuju sebe. Znači oni koji rade za službu. Oni projektuju sebe, pa zato meni to spočitavaju. Gde je konkretan dopis? Za koga? Sa kim? Recite. Ja sam javno iznosio podatke. Znači, zapisnike sa sastanaka u Andreji Nikolić. Imam i video i audio snimke. Na tim sastancima nema Srđana Noga. Ali ima svih ovih političara. Čekajte ljudi. A vi to projektujete po sebi. Isto tako, ko radi za Vučića? Ti projektuju da radi za Vučića. Kako ja radi za Vučića? Jesam ja član ove vlade? Nisam. Jel imam neki benefit? Nemam. Jel Vučić usvojio neki moj, neku moju ideju? Nije. Isto radim za Đilas. Jesam u savezu? Nisam. Imam neki benefit? Nemam. Jel Đilas usvojio neku moju ideju? Pa nije. Kako ja onda radim? Ja sam čovječe svoj i niči. Ja niti imam firmu sa Vučićem kao Dragan Đilas, niti primam pare od Neše Roaminga kao što primaju Vučić i Đilas. Oni ne smiju da ga pomenu. Vučić kad mu pomeneš Bus Plus, on priča o bulevaru. Kad Đilasa kad pitaš za Nešu Roaminga, Nenada Kovača, on priča o Miodragu Kostiću 5 minuta. Mene tuži Nenad Kovač, ja podnosim krivičnu prijavu protiv njega, njima daje pare. Njih povezuje. Nemojte tako, gospodo, da se igrate. Znači, nije narod slep. Ja smetam zato što otvaram oči ovome narodu. E, to je problem, ali narod je podledo i vi ne možete da prođete. I džabe se opirete. Najbolje za vas jeste da prihvatite ovo, da se smanje tenzije u društvu, da krenemo da učinimo nešto dobro za ovaj narod, a za vas fer i pošteno suđenje je najbolja ponuda koju ćete dobiti. Sve ostalo je 1000 puta gore i za vas i za vaše familije.